Može. Da podelimo. To je samo privremeno. Pojačaj. Materija se. Reci to očet vratski da delimo. To nije lepo što radiš. To nije lepo. To je samo privremeno. Evo tebi tvoja plata. Čekaj, ovo. Ne, to ti je to. Ne sikiraj se. Podebljaj ga. Sve na ravne časti, ljubi vas brat. Na ravne časti? Da. Imam motorolu, imam motorolu koji u Brečanu. Da, još jednu vidite vratu. Da, još jednu vratu. Brat vodio program na veselje Kopeja, ti ga sad to mu predoš na 100 evra. Dajmo brat, kao zvezde gleda. Kopeja vodio si program, secite tortu ovako, ovako, ti uzeš i on to na 100 evra. Ajde bre, pojačaj nas. Ste se vas dvojice? Da li ste vi u salu? Jeste vas dvojice? Bravo, ali. Nemoj majke ti. Kada će bude korišće? Ajde. Ja najmanje... A ti li sam možda kao da sam govorio? On je nametio te, on ti nametio te. On ti nametio te, da ti se zavi šut. Jo, kad ti dam pare ko da mi vadiš zub. Zub ti vadiš. Daj pojače se ljudi. A kaparu što ste dobili? Nema kapara se nikom. To prosti se. Nisi nešto. Da, ali dobro. Ali vodaš? Ne, ne, ne. Ljudi, jel mi vodaš tebi? On je dobio. A? On je dobio. Tristo. Evo, bratski. Ne. Ja sam moj. Ti nećeš ništa. Hvala vam. Ja neću ništa. Hvala vam na saradu, vidite, divni. Bilo mi je čast i zadovoljstvo da muziciram na vam. A, ti uvek si da džep što ti vidi ovako. A čekaj, a zadnji džep što imaš? To su cigare. Uvek mi iznenadiš. Mamo, imaš... Meni je dovoljno, hvala, lepo. Uvek mi iznenadiš, moj. Mene je negativno iznenadi, uvek redo. A ja što se uvek što u torbi od harmonike tako ima. Šta kažeš? Posebno ono, a? Posebno to dobro. Pa rekao si na bakšiš, a? Ja imam moj bolje, ja kada. Evo, ovo je privremeno, vraćam ti ovo sada. Vraćam, ne, ne, vraćam. Ne, evo, ja samo da... Budi zadovoljno. Ovo je da neš da kada. Nama je drago što sviramo s ovom. Mogu molim? Mi smo srećni. Srećni smo sviramo. Vama je čast. Ne, ja ću dao moj deo da učestvujem u projektu od 8. januara. Može. Može, odgovorio. Evo, ja isto to. I onda najavljujemo ozbiljnu turneju od 8. januara. Idemo da snimamo ozbiljnu turneju. Hvala lepo. Hoćemo. I to. Obilazimo cijelu Evropu. Evo da misliš da je ovo to, to. Opustujte se prije. Ajde, svi, džepo. Dajte jedan malo brodat, žena. Krivići, ne mogu sada najbolje.